Do sada više od 50% građana Pirota je primilo i prvu i drugu dozu do pre 2-3 nedelje, ne znam tada sada trenutno kakvi su podaci. Bili smo po obimu vakcinacije odmah iza grada Pirota i iza grada Beograda i grada Niša, što je dobro, ali ipak nedovoljno, malo više od 50% ljudi. Prema stručnjacima, epidemiolozima, oko 80-90% ljudi treba da se vakcinišu kako bi se stekao kolektivni imunitet. Mi smo u proteklo vreme i non stop apelujemo na građane da se vakcinišu. Evo, pogoršava se, nažalost, epidemiološka situacija u zemlji, u Pirotu je nešto povoljnija situacija, tako da u ovom trenutku jedino što mogu da apelujem na građane koji se nisu vakcinisali da se imunizuju, jer to je civilizacijska tekovina i najbolja mogućnost da zaštitite sebe. Mi smo skoro svi koji su funkcioneri gradske uprave, ali skoro većina zaposlenih su vakcinisani, retko ko nije, mi smo prvi ispoštovali. Naravno, svako od nas je dobro i očigledan je efekat vakcina na sprečavanje širenja COVID-a. Naravno, dešavaju se neki slučajevi, sami znate, čitamo iz medija, da i neki vakcinisani obolevaju, ali sa mnogo blažom kliničkom slikom, tako da efikasnost vakcina i za sprečavanje, a naročito za sprečavanje, a takođe i za sprečavanje tih teških kliničkih manifestacija bolesti je velika.